Dobro jutro. Ko si ti? Kako se zoveš? Zakaj si tu? Aha, tu si jer želiš da ti se predstavim. Dobro, evo, gledaj, ja sam Milo. Milo, najpoznatiji gamer... Kako me... Sve me svr... Ma znaš, probudio sam se sad tek... Probunio sam se i sad bi ti ja pokazao kako je moj... tri godine i imam i... Znati, živim u dvorcu. Ma daj da se malo uredim. Dajte da vam ja prvo pokažem svoj dvorac. Imam ja tu svega i svačeg. Soba da se u njima izgubiš. Evo, ovo je moja blagovaona gdje obično jedem. A tu pokraj mi je kupona za veliku i malu nužnu. Iznad mi je sve za čilanje. Aj, pođite sa mnom, pokazat ću vam. Ja jako volim čilati. Evo, moje ljudotine misle da puno spavam, ali nemaju oni pojma. Ja u biti čilam i meditiram puno. Vidite? Eto, tu mi je soba za malo prileći i rastegnuti se. Ovo tu odmah pokraj je opet soba za chillanje. Al ko full, malo više casual, sa WC-om. Vidite, kako me ono stisne na brzinu. E, a ova zadnja soba, to vam je najbitnija soba u mojem dvorcu. To vam je moja spavača soba. Mir, tišina, milina za odmorit. Take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. E sad, prvo što vam ja volim raditi kad se probudim i obavim WC naravno, da, još malo meditira, je pozvati svoje ljudotine da me maze. Joj, kak ja tu uživam, ja se tu sav raspek mezim. Samo malo pogrebem po ulaznoj cijevi i već je jedna ljudotina tu da me češka po glavi. Vidiš? Kako paše. E, kad mi to dosadi, onda ti se ja lijepo odšećem do njihove kupaone. Tu ti ima nekih ludih sprava iz kojih curi voda, pa ti ja uskočim u jednu od njih i malo lupkam tu nešto i tako dugo lupkam dok ne dođe neka od ljudotina, pa mi pusti vodu da se napijem. Dobro sam ti ja njih izdresirao, znaš, malo lupim i eto ti jednoga. Čisto okej te ljudotine, nemam se kaj previše žaliti na njih. I onda me još lijepo obrišu, vidiš? E, to ti je život, ha? E sad ti se ja malo još uredim u toj njihovoj kupaoni, ali ništa pretjerano, malo operem šape, pogladim krzno i došlo vrijeme da nešto i pojedemo. Obično me već čeka hrana u mom tanjuru, ali ako je prazna, sam je malo poguram, opet radim buku i onda se neko pojavi s hranom. A nekad moram sjesti kraj velike kutije. Oni ljudotine ti imaju veliku kutiju koju drže sve, ali ona baš sve i non stop je otvaraju. Šta ćeš? Ponekad su te ljudotine tak zaposlene i sam hodaju gore dole pa ih moram podsjetiti da me nahrane. Onda moram molit, a šta ćeš? From a distance you can tell.
sad kad sam se lijepo najeo, sad se već lakše diše i vrijeme je za malo igranja. Baš su mi zabavne ove ljudotine, ako niš drugo, zabavno se poigrati s njima. Znam se ja i sam igrat, ali s ljudotinama je to puno ljepše. Mala ljudotina mi se baš jako sviđa. On ima veliku sobu, puno velikih kutija u kojima se nalazi jako puno dekica. Pa se ja volim ušuljati u njegovu sobu i malo istraživati. A ima i veliki krevet koji mi se ful sviđa. Može se igrati ispod njega i nije loše ni na njemu. It's so beautiful, you and me. Ne znam zakaj dižu toliko paniku kad od umora zaspim u jednoj od tih kutija. I onda se oni počnu na mene derat, Milo nemoj ovo, Milo nemoj ono, a ja ih niš ne kužim. Pa imate tu dekica za spavat koliko god hoćeš i kaj bi vi sad htjeli od mene? Pa to je meni najljepše mjesto za spavat. Eto. Sometimes you need to go. Joj, malo sam se spetljao. A da, nema ves, budem ja i tak zaspal. Jedino što me muči kod tih ljudotina je što mi nikad ne daju ništa slatko za pojest. Pa se onda moram sam popesti na stol i ak imam sreće, pokradem koji keks ili neš lično. Pa si to lijepo negdje buksam. A to mi sve uvijek te ljudotine pokradu. Najviše volim kad me ljudotine uzmu sobom u vožnju s autom. Onda oni meni otvore prozor i ja mogu gurnuti van glavu i uživati u svježem zraku. A obično uvijek završimo na nekom zanimljivom mjestu. Gdje ima super stvari i tonu mirisa, baš kao što smo danas završili u šumi. Tu mi je bilo jako super, vidite? Svako malo ljudotine nešto spopadne, pa uzmu neke čudne stvari s kojima mi kopaju po ušima. Nije da se žalim, zna biti jako dobro, posebno kad me svrbe. Jedino mi nije jasno, zašto mi režu nokte? Pa kaj ne kuže da ja onda ne vrem grepsti po stvarima? I kaj da vam sad još velim? Umoran sam ko pas, idem ja malo prileć. A vama ak se svidio video bacite like, ako imate kaj zapitat, pitajte moje ljudotine u komentarima i subscribeajte se i vidimo se, bok!